I usvojila Crna Gora zakon o slobodi verovispovesti. Ja i sad neko kao sekularni antiteista odreagujem. A ne znaš kako ćeš. S jedne strane, političko govedo, milo. A s druge strane, mafijaška goveda, SPC. Ja i sad ti kao biraj stranu a u stvari ti lepo sediš sa strane i gledaš kako se goveda međusobno biju. Zakon sam po sebi je i dalje protiv sekularnosti i dalje krši sekularnost na, na više mesta i dalje crkva ne mora da plaća porez i dalje sme da indoktriniše decu bolesnim budalaštinama iz bronzanog doba da im servira moronske glupe bajke kao nekakve činjenici i tako dalje gomila, gomila kršenja sekularnosti u tom zakonu. Zakon je katastrofal. Na, naravno, u nekim delovima bolji nego ovaj srpski, koji je ceo. Neustavan, ceo je protiv člana 11 ustava Republike ali to je druga tema, to je srpski zakon. Sad govorimo o ovom crnogorskom. Jedino što je crnogorski zakon dobro uradio je da oduzima toj mafijaškoj stranoj firmi nešto što i ne treba da joj pripada. E onda dolaze branitelji. Navijači spaljuju zastave. Na Twitteru se pojavljuju mozgoloidi kojima je vlasništvo SPC važnije od krušika i drugih ovaj afere političkih u našoj zemlji, vlasništvo jedne mafijaške firme u stranoj zemlji. I me važnije od kriminala i izlodela koja vrši vlast u njegovoj zemlji. To je taj mozak. I onda doad naravno naj naj najdraži su mi ovaj branitelji sekularnosti koji se odma pitaju a gde ste sada vi sekularisti da branite ovaj kršnje sekularnosti ovim zakonom jer se oduzimanjem te imovine krši sekularnost, država se meša u, u religiju, blabla. bla. Evo da odgovorim. Onog momenta kada se više ne bude kršila sekularnost u korist Srpske plavoslavne crkve, onda i samo onda ću se prvi pobuniti protiv kršenja sekularnosti na štetu Srpske pravoslavne crkve ili bilo koje crkve. Onda kad prestanu da se slave slave u državnim institucijama, kad prestane da se nameće budalaština kroz Veronauku, kad prestanu da se doniraju milioni evra iz budžeta, kad prestane da im se oprašta stotine miliona evra od poreza, kad prestane da im se uplaćuje penziono iz budžeta koji oni ne pune, kad prestanu sva ta, kad se izbaci moronski, bogoslovski, nazovi fakultet iz Beogradskog univerziteta, jer tu nije mesto, kad prestanu sva ta kršenja sekularnosti, koja su u kori Srpske pravoslavne crkve, e onda i samo onda postoji osnov da se pobuni protiv bilo kog kršnja sekularnosti koji je na štetu Srpske pravoslavne Do tada, čak i neko ko je zadrti sekularista mora da se raduje ovom. Da bar na jednom delu ta mafijaška, lopovska, štetočinska zla organizacija nešto izgubi. E, to je jedino što je pozitivno u ovom ovaj, nesekularnom zakonu u Cunagori. Da se Srpskoj pravoslavnoj crkvi napokon otme nešto. A jedino što Srpskoj pravoslavnoj crkvi smeta, je to što će da da izgubi milione evra prihoda. I to je jedino što je bitno. I za to ona angažuje svoje topovsko meso da se tamo bije, spaljuje zastave, pravi sranja zbog toga. I to je jedino kada se ta mafijaška organizacija osvrne i kaže, u, čekaj, ima i neki narod. Do tada ih taj narod ne zanima. Srpsku plavostavnu crkvu nikada nije zanimao srpski narod, niti njena dobrobit, niti srpska država, niti njena dobrobit. Ništa je toga nije zanimalo, osim kada treba da se brani njen kapital, njen novac i njena moć. To je jedini moment i jedina stvar zašto Srpsku plavostavnu crkvu tu lopovsku, mafijašku, lažovsku, kriminalnu organizaciju, zanima srpski narod i srpska država. Jedino tada.